Znači, ovo je kuća starija, je li tako, obnovljena skoro? Kuća je izgrađena negde krajem 19. veka i ovaj, bila je važila za jednu od ovako, što se kaže, gazdinskih kuća u Karlovcima. Međutim, vreme, nije bilo živih nasljednika, dosta je propala bila, evo mi smo ju prošle godine kompletno rekonstruisali. I, ovaj, ali bile su dobre osnove, očigledno, kad se mogle. Jesu, zdrave su osnove, apsolutno bile. Da. I ovaj, tako da, mi se nadamo da će da izdrži još jedan vek, sigurno. Sigurno, ma sigurno, kad se tako lijepo uradi, onda je to sve vredno. Jeste. Dobro, hvala vam puno. Ništa, uživajte u boravku. Čekajte samo da vidimo sad ovako. Kratak pritisak. I ću da ovdje napravimo jednu reklamicu, Karađorđeva 21 u Sremskim Karlovcima, tako? Da, Dana gostinska kuća, ili Dana gestinska. Da, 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 hvala puno. Ništa, hvala vam, uživajte u boravku. To, postoja sam i vodu.